gospodo, evo, danas smo ovde, u ovaj dan se završio život naše velike Nadežde Petrović. Ona je bila veliki junak, život je dala da spasava, da pomaže, da leči ranjenike, bolesnike i stradala je ona, možemo da kažemo, na braniku otadžbine. Stradala je brinući o svojoj braći, o ratnicima, o bolesnicima. Mi smo se ovde okupili i ove godine, kao i svake godine, da odamo počast njoj, i ne samo njoj, nego i onima koji su sa njom takođe ratovali, ne samo sa puškom, nego i sa u bolnicama ratovali protiv nevidljivog neprijatelja. Mi ćemo sada da položimo naše cveće koje smo doneli u ime Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine. Položit ćemo naše cveće ovde. Položit će cveće i gospođa Slobodanka Begović, predsednik naše organizacije na opštini Vračar, položit će cveće u ime kola srpskih sestara sa Malte. Evo, ja molim sada da mi priđemo i da tu proceduru obavimo, a kad položimo cveće sa minutom ćutanja u počast Nadežde Petrović, mi ćemo onda koju reč o njoj da kažemo. Reći će nekoliko reći i naša Ljiljana Stevanović. I posle toga, ako ima još neko da kaže nešto, time će naš današnji zadatak biti završen. Ja hoću ovom prilikom da zahvalim i našem predsedniku opštinske organizacije sa Zvezdare, gospodinu Vlasu, koji je organizovao i sa ljudima iz našim članovima i Železnika. Položeno je cveće na grobnici gde je sahranjena Nadežda Petrović. Lep govor je učitao Vasa i lepe stihove gospodin rekao također.